Dobar dan, gledate Svetlo s Ivanom Malenko, a mi imamo opet tu čast da naša gošća bude divna Mila Alečković, klinički psiholog i žena za koju volite da kažete da se bori za ljudska prava. Je li tako, Mila? Mila, dobrodošla u Svetlo. Pa, hvala na pozivu, pozdrav svim gledalcima. Pa, borim se za prava života, da preživimo i, kao što sam uvek govorila, da ne budemo glodari u eksperimentima, jer ja znam šta su ti eksperimenti. To jeste ono što me odvelo na taj put takozvane bele psihijatrije, jer ja sam klinički psiholog i antropološki psihijatar, znači ja pripadam onoj struji. Često me kolege u Francuskoj kako ti si sa nama, a ti se boriš protiv psihijatrije. Pa ja se borim protiv zloupotrebe, jer psihijatrija nije nauka. Nauka je psihopatologija. I psihologija je isto metanauka, jer bazične nauke su neurologija, biologija, biohemija, fizika i tako dalje. Ovo su metadiscipline. Ali imamo društveni i ovaj, kako se zove, prirodni aspekt. Ali psihijatrija je u stvari primena nauke koja se zove od Jaspersa psihopatologija, a često je zloupotreba. I evo time da, evo, na to prvo pitanje, to je kao mali uvod, da kažem, još 70. godina prošlog veka bio je onaj čuveni antipsihijatrijski pokret, ja sam tad bila mala, naravno, ali se toga sećam, koji su vodili Bazalja, pa onda Ronald Lang, pa Michel Foucault, koji je inače samo filosof bio, ali genijalan čovjek. I to su ljudi koji su ustali protiv zloupotrebe psihijatrijskih dijagnoza u političke svrhe. A danas imamo obrnuti. Šta se desilo pa su oni se tada odigli? Sad ću da kažem, u to vreme... Mislim, ono 30. godina što je bilo po ludnicama u Americi. Pa, mislimo, svuda su rađeni eksperimenti i da nisu rađeni eksperimenti na ljudima, to niko ne bi ni primetio. A pošto je ova generalna medicina, znači medicina opšte prakse, nekako dosta komplikovana, tu uvek može da dođe do smrti, pa da lekar ni za šta ne odgovara, jer desilo se, nije uspelo, operacija i tako dalje. Međutim, kad su u pitanju mentalni, psihički procesi, to je bilo malo vidljivije kad su ti ljudi zloupotrebljavani. A naravno, počelo još sa nacističkim eksperimentima. I te naci eksperimente je kasnije američki program Mind Control uzeo, zato su dugo i čuvali naciste da bi došli do tih podataka, jer su to bili validni podaci za nauku. Monstruozni, ali važni, ipak važni. Ja sam 100 puta rekla da je Mengele bio vrlo kreativan, nažalost, čovek i vrlo inteligentan. On nije bio običan onako lekačić. On imao velike sposobnosti, a veliki zlikovac. I onda su američke službe htele da dođu do tih rezultata, ali u početku to nije bilo zbog zloupotrebe, nego su hteli da ih upotrebe u dobre svrhe, da njihovu vojsku, to su bili eksperimenti namenjeni američkoj vojsci, da istražuju kako da napere super vojnika, koji će sve da izdrži. Znači, da je cilj bio pozitivan. Mada kad je počelo testiranje na ljudima, i to na crcima, na siromašnima, na zatvorenicima, na osuđenicima, na smrt, na našim bebama, nažalost, i deci iz istočno komunističkih siromašnih zemalja, koje su oni itekako kupovali još onda. Znači, onda se shvatilo da su to ogromne zloupotrebe. I sad da ja ne budem parcijalna, pošto ja itekako držim predavanja na američkim univerzitetima, sad, hvala Bogu, online, ali meni to nije nikakav problem. Evo i na mojim profilima imate ta moja predavanja i na engleskom, sad će biti i na španskom, pa i na francuskom. Da budem ipak, da napravim ravnotežu, i Sovjetska Rusija isto to radila, 30. godina i kasnije, i to su bili poznati crni psihijatri, recimo jedan Lunc, pa onda Snježnjevski, koji je radio za političare i svakog disidenta bi ocenio kao schizofrenog bez ikakvih dokaza, naravno. Pa je onda bio Marozov. Oni su isto tako stravično maltretirali obično disidente, jel? Vezivali ih za krevet, probali na njima svašta i tako dalje. Mislim, nema sumnje da su to svi totalitarni režimi radili. Ja sam samo htjela da napravim ravnotežu, pošto uvek pričam protiv Amerike, da su to radili i ovi. I naravno sve ove druge, verovatno, azijske zemlje, i to ne treba ni dovoditi u pitanje. A nažalost, izgleda da se u Srbiji dan danas rade neke zabranjene stvari, kao što su elektrošokovi i tako dalje. E sada,
zašto smo mi beli psihijatri. Mi smo isto to prošli kao i svi oni. Ja sam isto morala da polažem ispite iz neurologije, pa čak i te biohemije, to je najteže, jel? Mislim, svi mi to... A posle sam shvatila da je to u stvari suština života, da su to divni predmeti. Ja sam imala otpore, ali posle sam shvatila da je to... Sva tajna života je tu, u toj biohemiji. I o neurotransmiterima, i kakva je lateralizacija hemisfera, i gde su lokalizacije, sve mi to znamo, ali... kad ja pričam o mogućim zloupotrebama ljudskog mozga i uma i duše i srca, evo možemo i te pojmove, onda ja moram da kažem da imam veliku podršku među kolegama u Francuskoj, koji su divni ljudi, ne mislim na političare, to znate da smatram da su oni tamo zlo, ali pričam o kolegama iz te kuće za psihopatologiju, koja je moja inicijalna kuća, gde su psihijatri, jedan moj kolega psihijatar je violinista, drugi je pisac, treći je slikar, četvrti je vajar, to je jedna posebna populacija. I svojevremeno sam ja sarađivala i u nekadašnjoj našoj Srbiji sa Ljubom Erićem, našim čuvenim psihijatrom. I tu su bile neke kolege koje su odavde dolazile kod mene u Francusku i zajedno smo išli na kongres i tako dalje. To je jedna posebna vrsta psihijatara koji su između ostalog i umetnici, stvaroci, obično se bave pravom nekom umetnošću i leče klasično kao i svi, ali svako lečenje se završava kroz stvaralaštvo. I to su ti koji zapravo svaku manipulaciju odbijaju. A oni drugi, kojih nažalost ima, jer ja sam rekla da jedan deo lekara uvek su potencijalne ubice, mislim na dubinsku motivaciju zašto neko ide. Zašto ide uštim putem, da. Što ne znači da će biti to u životu, ali neka motivacija može biti patološka. Ti drugi su zapravo najkrivlji što su politički totalitarni režimi maltretirali i mučili ljude, jer oni ne bi znali kako se to radi da crne kolege, crni psihijatri, njima to nisu objašnjavali. Na sreću, političari su i dalje mnogo gluplja kategorija ljudi i oni to dosta šarlatanski rade, pa onda mi odmah to vidimo, kao što smo 5 godina unazad videli kad je počeo ovaj socijalni inženjering. Ja, vidi određena grupa ljudi, kao što kažete, ali teško je vratiti ovaj narod. Ipak su to ogromne manipulacije. Vi ste davno, davno pričali da smo mi svi u jednom eksperimentu. Skinnerovom kavezu, obrnut Skinnerov kavez, pa svaki reality program je Skinnerov kavez obrnut i to je to, to je. Imate Šargarepu i Batinu i imate to, tu su dva, kad predajem, jer ja sam predavala i tu behavioralnu psihologiju, mi to moramo da znamo, imate i oblik behavioralne terapije koji je isto dobar za neke fobije, nijedan tip terapije ja ne podcenjujem jer svaki ima svoje mesto, zavisno od dubine straha, od dubine poremećaja, od karaktera ličnosti, od inteligencije i tako dalje. Mi smo to učili i tu imate dva glavna elementa kad je u pitanju to istraživanje, pre svega na glodarima, na malim pacovčićima koji su slatki, lepi i čisti. Ne mislim na ove odvratne pacove, da me ljudi ne shvate pogrešno, nego na one male laboratorijske, mnogo su slatki i oni su skroz čisti. Koji su jako inteligentne životinjice, imaju tu kolektivnu psihologiju i brzo jako uče. I tu imate dva elementa u tim istraživanjima, milion eksperimenata je rađeno, razni su behavioristi američki radili, ne znam, ne samo Skinner, nego Thorndike, Keller, ne znam, Gatri i tako, sad to ništa ne znači publici ovde, to morali sve napamet da znamo. Jedan pojam je eliminacija, a drugi je uslovljavanje, znači potkrepljivanje, batina, potkrepljenje, znači nagrada i kazna, nagrada, kazna, nagrada, kazna. Dok se ne ustanovi ono ponašanje koje eksperimentator želi, a onda ide eliminacija. Eliminacija onih koji teže uče, koji ne mogu da nauče ili koji neki problem ima. E pa, to su vam i reality programi, imate uvek tu eliminaciju. To ne treba ja da pričam jer ja te programe ne gledam. Ali znam da to postoji, a oni koji gledaju odmah će shvatiti o čemu pričam kad imate ona ispadanja. Ta ispadanja su glavni moment i to je upravo došlo od tih eksperimenata sa pacovima. Tako da, buongiorno, vi koji učestvujete u tim eksperimentima, znajte da ste samo pacovi. Bez obzira što oni dobiju ogromne pare posle toga i tako dalje, to je veliki tip socijalnog inženjeringa, psihološkog inženjeringa,
psihološkog uslovljavanja, stvaranja robovskog ponašanja u ciksak, ono što ja želim, ako ne želim neku radnju, onda ona mora da ispadne dok taj čovjek ne postane robot. Ili dok ne počne da se samo ponižava do te mere koja je potrebna tom nekom eksperimentatoru koji drži te programe, a onda se ide na to da se ceo narod i cela ta populacija koja to gleda u stvari ponižava. Tako da je to ubijanje. E sad to onda ide u drugu tehnologiju crne psihijatrije koja se zove Personality Breakdown Technique, znači tehnike lomljenja ličnosti koje upravo idu sa programom humiliacije, znači ponižavanja. To su namerno rađeni programi, specijalni programi, dobro elaborirani. Ovaj običan svet koji ne zna o čemu se radi kaže to je slučajno, a ja uvek objašnjam da ništa nije slučajno, da je to jako dobro studirano i da su reakcije svuda u svetu već vrlo poznate i kada želite da neke populacije porobite iz bilo kog razloga, da li zato što ide novi rat ili što treba da se zatvore banke, ili zato što je pao Wall Street, ili zato što jednostavno su prekobrojni, što bi rekao Malthus, pa ih treba skratiti, jel, populaciju, onda prvo što radite jeste to ubijanje ličnosti, lomljanje ličnosti, dovođenje ljudi u strah, to je fear campaign, to je ovaj kampanja traumatizma koja se obavezno radi, onda humiliacije, zatim represije i svih mogućih fizičkih tehnika. I na kraju vi više nemate ljudska bića. Bilo je, jel strah najbolje prošao, se najbolje zapravo tu i pokazao, jel tu vidimo ljude koji onda dobrovoljno pristaju na sve. Kažu da je najveća manipulacija strah. Jer to zaista tako, pa strah je bazična, najstarija emocija, arhetipski najstarija i bazična emocija je strah. To je emocija, stara, i svi je imamo i postoji čak u dečjem razvoju, postoji takozvane neuroze straha deče koje su normalne u svakom detinjstvu. Strah od mraka, strah od ovog, strah od buke, strah od... To je nešto što kroz te neuroze dečjeg straha svi prolazimo. U jednom periodu to čak nije ni patološko, nego prosto se ide kroz to. A strah je bazična, sirova, primitivna emocija, a postoje izvedene emocije, mnogo složenije, kao što su zavist, ljubomora, one su izvedene upravo iz straha. E sad, strah ima dubinsku komponentu, to je, na primjer, anaklitički strah odvajanja od majke, koji je u pozadini svih strahova od smrti. Misli se na egzistencijalni nestanak, ne na ono da vas udari autobus, nego egzistencijalni, neće me biti jednog dana. To je anaklitički strah i on je u pozadini svih jačih psihotičkih strahova. A postoje obične fobije straha, uslovljene nekim situacijama životnim, obično u ranom detinjstvu, a može i kasnije, strah od vatre, strah od insekata, strah od fobija, od ovoga, fobija od leta aviona, fobija od zatvorenog prostora, od lifta, od otvorenog trga i tako, milion tih fobija. Te fobije se mogu tretirati behavioralnom terapijom, ponašajnom terapijom i to se odlično radi. A ako je u pitanju dubinski strah, znači dubinske psihologije, onda mora da se radi dubinska analiza koja dosta dugo traje i može da se završi dobro jedino ako je osoba inteligentna i kreativna. Nažalost, ako to nije, uvek ostane neki simptom. Hajde pre nego što nastavimo i da pričamo o crnoj psihijatriji, kako ona zaista deluje i pojave koje su sada, na primjer, aktuelne, a kojima ste vi pre pričali, hajde malo o deci, Mila, da pričamo. Šta je to sa Srbijom? Zašto smo mi toliko podobni ili smo možda dobri, ili smo zaista dobar genetički materijal za decu? Pa, vi odavno pričate, evo, pomenuli ste čak da su i naša deca bebe, eksperimenti. Ja sam to počela pričam pre 15 godina. Nisam ja govorila o bebama, ja mislim da je priča o bebama diverzija. Naravno, ima divnih ljudi koji se bave time, kao ova gospođa iz Rume, ona je zaista žrtva i tako dalje. I sve to što oni tvrde je sigurno tačno, bebe su kralje, ali nisu bebe odnošene samo iz Jugoslavije, nego iz čitavog ovog područja, sa Balkana, jer to su bile uvek siromašne zemlje. Ne zemlje, društva siromašna. Zemlje su bogate, nego su društva siromašna. Znači, odvođene su zemlje, ove bebe su kupovane, odasvud, gde god ljudi siromašno žive, to je to, mislim, od Tajlanda do Balkana. Međutim, ja sam počela o tome da pričam kad sam videla šta rade sa starijom decom, jer bebe više nisu ta tendencija kao što je nekada bilo, što je bilo onako
stvarno kriminogeno, ali to su bili neki onako slučajevi, jel te? Nije baš država bila, bilo je kriminalaca u državi koji su to radili, ali nije cijela država bila upletena. A onda je došlo vreme kada su se, boga mi, cijele države u to uplele, zato što se to proglasilo programom obučavanja socijalnih radnica. Prema nekad davnom naci programu Lebensborna, koji je u Norveškoj dobio ime, to je inače prva zemlja nacističkog Lebensborna, je posle Nemačke Norveška. I taj program je dobio u Norveškoj ime Barne Vene, što znači za ono, kako da kažem, za dobrobit dece. I on je sigurno dobro počeo. Ali se u kapitalizmu novog doba pretvorio u prodaju i trgovinu. I onda su počeli da obučavaju socijalne centre u siromašnim zemljama. Napominjem da to u Francuskoj, recimo, ne postoji. Postoje kriminalci pojedinačno, ali nema država u tome ne učestvuje. Međutim, na Balkanu su bile neke radnice i referentkinje tog Barne Verneta norveškog, koji je zastranio, počeo dobro, pa zastranio u kupoprodaji. I one su dolazile u te siromašne krajeve u koje spadamo, nažalost, mi, Crna Gora, Makedonija i tako dalje. I tu su obučavale čitav aparat državni kako da uzimaju decu nepodobnim roditeljima. U moje doba, kad sam ja bila dete, moja majka je recimo radila na smeštaju ratne siročadi, iako to nije bio njen posao, ona je bila pisac. Međutim, to je bio, ona je to radila bona fide pro bono, kao što se nekad iz moralnih razloga radilo. I to su bila deca, smeštali su decu koja zaista su bila ratna siročad, nisu imali, takvih je bilo i glumaca, eto recimo ta neka bivša Božidarka Frajt, to svi znaju, bilo je glumaca koji su tako bili siročad, pa su ih neke ugledne porodice usvojile, to se tačno znalo kome se dete daje i više se ne dira. I to se radilo iz moralnih, emotivnih razloga, a ne zbog novca. Međutim, kako smo prešli na te robno-novčane odnose ovog primitivnog tipa, nažalost, ispostavilo se da taj Barne Venet, kad je počeo da obučava države razne, znači socijalni centri su deo uprave, znači to je država, onda su oni govorili, pa eto, i ovo smeta, i ono smeta, i treba za svaku sitnicu uzeti dete, a u suštini dubinska motivacija toga je bila da se dete tretira kao roba i da se na njemu zaradi. To odmah da kažem, ja ne tvrdim da nije bilo nekih socijalnih radnica koje su humane toga, uvek ima. Ali, zašto sam ja pričala pre 15 godina još o tome, kad to nije ni bila tema, sad je to tema, onda nije bila, zato što je moj suprug sin francuskog sudije koji je bio predsjednik suda za decu u Francuskoj. I on je osuđivao ljude koji su prodavali decu, kidnapovali, prodavali. I on nam je pričao šta oni rade, ja sam to tako saznala. A onda, bilo je nekih momenata, dobro psiholoških, ja sam videla da je počela borba protiv nas koji znamo nešto o dečoj duši. Ja sam ipak u Francuskoj, pre nego što sam se usmerila na ove crne klinike i tako dalje, ja sam bila učenica najvećeg dečeg psihologa, odnosno Žana Piagea i njegovog, Piaget je bio u Švajcarskoj, a njegov pandam u Francuskoj, u Parizu je bio Pierre Greco, u čijoj sam ja klasi bila, to je najveći dečji psiholog posle Žana Piaget, u stvari njegov saradnik. I tamo sam provela L'école des hautes études u Parizu nekoliko godina pre Sorbone, prema tome ja sam potpuno obučena i za dečju psihologiju i za dečju psihijatriju. I kada nekoga kao mene neko napadne, onda sam ja shvatila da je zapravo to rat možda ne protiv mene, nego protiv cele naše struke, jer je Barne Vernet sistem imao zadatak da ukloni celu nauku o dečoj duši. I da kaže, oni nama nisu potrebni, mi bolje znamo kad ćemo uzeti dete. To se zove najbolji interes deteta. Naravno, oni nemaju pojma, jer socijalni radnik ne zna, jako malo zna o psihologiji, kod nas ni sudije ništa ne znaju. Dok recimo ovaj sudija je morao da uči dosta psihologije, psihijatrije, ne bi mogao biti predsjednik suda za decu. Bez toga. Kod nas to sudije ne znaju, socijalni radnici još manje, psihologi i psihijatre uglavnom ne slušaju ili su ih već potkupili. I onda je počelo, ja sam shvatila da oni jednostavno naše zakone ne uvažavaju.
I tu sam razumela da se radi nešto veoma ozbiljno, da to nije samo otimanje siromašne dece radi prodaje, nego da je prvi cilj bio da se nauka o dečoj duši skloni. Otprilike nema, ne znate vi ništa o dečoj duši, nego mi sad imamo novu nauku i mi znamo šta treba detetu. Da li dete treba da bude u ovakvoj ili onakvoj porodici. I sve to je bilo uslovljeno zaradom i motivacija je bila zarada. A to da je motivacija zarada, shvatila sam, eto kažem, još prije 15 godina, kad sam bila gost u Jerevanu, ja sam bila gost, mi smo putovali sa Charles Aznavourom, suprug i ja, i bili smo jako lepo primljeni na najvišem nivou od Jermena, njihovog svjetskog kongresa, i oni su meni rekli da su oni tužili kao država jednu američku privatnu kompaniju koja usvaja decu, a sa kojom je vlast u Srbiji, ja uvek kažem vlast, a ne srpska vlast, nego vlast u Srbiji, 2013. i 2014. potpisala ugovor o saradnji, to je ta HOPS Scotch Adoption, ja sam o tome pričala odavno, sad to jedva su nešto saznali o tome, ali dobro, ajde, počelo je nešto da se priča, ja više od decenije govorim. Zašto? Zato što su meni Jermeni rekli, oni su kriminalci. Oni su posle raznih nedaća u Jermeniji, tamo su bili ti silni zemljotresi, oni su otimali i prodavali našu decu. Ja sam rekla, pa dobro, možda je neko u Americi hteo da usvoji vaše dete. Kaže, nije problem u tome, ima dobrih ljudi u Americi koji su hteli da usvoje, ali zbog čega smo mi njih tužili? Zato što smo shvatili da je njihova direktorka neka Robin Sizemore, koja je dolazila ovde u Beograd, ja znam da je dolazila, imam slike kako sedi sa našim ljudima i potpisuje ugovor, da se ona silno obogatila na toj prodaji i oni tačno znaju koliko i tu su baš ono otišli na sud svetski i u Strasbourg, ali ono što je poenta, kad su oni shvatili da je zloupotreba, kad su vidjeli decu koja su kobajagi usvojena iz Jermenije i od nekih parova, i posle 2-3 meseca oni ih vide na sajtu, ponovo su za prodaju. Što znači da ih je neko usvojio ko se igrao s njima kao što se ovde neko igra sa kučetom, pa kaže sad mi je dosadio, aj sad da ga stavim ponovo na lager za prodaju. Kako to funkcioniš? E onda su Jermeni shvatili o čemu se radi. A ti Jermeni su, zato sam ja o tome znala. Zbog Ivovog oca i zbog ovo. A kako funkcioniš taj sistem? Izvinite, kako se... Kako funkcioniš taj sistem? Znači, tako što oni dođu, dobro, oni to sad imaju kao taj program preko ambasade, pa ovo, pa ono, sve su oni to upakovali lepo. Međutim, kad otvorite njihov sajt, početna cena je 20.000 evra. Znate šta, početna cena je 20.000 evra. To, mislim, otac supruga, kažem, sudija, je uvek govorio, samo prati puteve novca, značiš da je dete otišlo, jer ako je 50.000 evra, možda je neka bogata američka dobra porodica, možda su humani ljudi zaista kupili dete, ako imaju pare. Ali ako je 300, 400, 500.000 evra, on je i takve slučajeve imao, onda se pitao gde to dete ide. I, nažalost, otkrilo se gde ta deca idu i sad ja ne bih tu da mračim, jer sam o tome pričala i na jednoj televiziji dok je vlast nije zabranila. To je bilo na toj KCN televiziji, koja nije bila neka dobra baš televizija, ali moja emisija je bila dosta gledana u to vreme. Mi smo sve podatke imali i koliko, nažalost, moram to da kažem, sad praštajte, i koliko košta deče i bubreg i srce i pluća i tako dalje, neću dalje. Nažalost, postoje objektivni slučajevi. Francuska je takve ljude sudila, bio je onaj slučaj čuveni u Belgiji, gde bukvalno se otkrilo šta su radili s decom, mislim, sve se otkrilo. Znate, da sada ne bi o tome pričala, ali znači ovo su činjenice. I onda kad ljudi znaju da sve to postoji, kako možete da dozvolite neukim radnicima socijalnim, protiv kojih nemam ništa, ali nažalost u odnosu na nas oni zaista su neuki kad su u pitanju deca, jel? I psihologija ili psihopatologija dečja, jer mi se učimo, ja sam se 15 godina za to školovala, u Srbiji se školujemo 4 godine, tamo 15, jer imate i dodatni rad, i specijalizaciju, i posle praksu, i oni imaju moralnu proveru ličnosti, nije to samo studije, znate, nego moraju... Pa dobro, to je najvažnije. Pa, ali mi to nemam. Kako se biraju, mila deca? Ljudi zato, mislim... Neki i obični ljudi više komentarišu to, hraniteljske porodice sada koje dobijaju novac, uzimaju se deca. Pa ta fosteja, te hraniteljske porodice isto nisu počele kao loša ideja. To je bila ideja... Ne, sigurno. Samo da vam kažem,
kada je dete stvarno bez roditelja, ono mora negde biti usvojeno. Da. Bolje je da mi to radimo studentima, objašnjavamo da je bolje dete usvojeno nego da bude u domu gde je jedna vaspitačica, njih 50, mislim. Da, to svakako. Ali, kad vi nađete porodicu koja je adekvatna, dete ne smete više dirati ni pomerati. Pogotovo kad uđe u period identifikacije. Kao ova devojčica koju smo mi sa Kosova bili negovali, ona isto nije imala gde da se vrati. Sad ja ovo napominjem da ona nije imala gde da se vrati. Kad neko ima gde da se vrati, treba vratiti odmah roditeljima i raditi sa roditeljima. Ili psihoterapiju ili ih finansijski pomoći, a ne smeštati u neku treću porodicu ako su živi roditelji ili ako su normalni. Ali ako dete nema gde da se vrati, a vi ga smestite, onda ga ne dirajte više. Kad počne identifikacija, recimo ženskog deteta, 7-8 godina, ona se direktno identifikuje sa substitutom majke. Dečko sa substitutom oca, je li tako? Mada je devojčici otac u tom periodu strašno bitan i obrnuto. Onda ne sme dete da se dira više. Jer vi ako ste ga tada oteli od nekog s kim je počela identifikacija, vi ste ga duplo ubili. Prvo, odvajanje od majke, anaklitički strah koji se vuče ceo život. Kada ga od substituta majke, pošto je već sublimiralo i uspelo da zaleči simptom, kada ga ponovo odvojite, vi ponavljate anaklitički strah, što znači da ga duplo ubijate i tu je visoka verovatnoća da u adolescenciji dođe do psihotične reakcije. Jer to je nešto što se u detinjstvu potisne, u strahu, u ovome, ono, ali kad dođu one godine kada inače izbijaju psihotični fenomeni, odnosno te akutne psihoze, a to je obična adolescencija, 14. 15. 16. godina ili od 20. do 30. ako se ovde nije ispoljilo, onda su ta deca jako, jako u velikoj opasnosti, koja su odvajana jer njihova identifikacija nije završena, oni nisu dobili vrednosni sistem, emocije su im dva puta prekinute, ovako kao isečen konopac, pri tome su ko zna šta sve doživeli, ajde sad to da i dalje ne. I to ne sme da se radi. Znači, oni, vi ste počeli sa tom takozvanim hraniteljstvom, meni je odmah smetalo zašto se to zove hraniteljstvo, kao da se sve nahrani. Naravno da dete treba hraniti, ali valjda je ljubav najvažnija, a ne samo što. Ali tu je sve bilo bačeno na materijalno, ja sam videla da nešto nije u redu. A ovi zovu to foske, jel, u Americi. To je bila dobra ideja u početku, ali s tim da ako nađete neku hraniteljsku porodicu, a dete nema majku i oca, onda ga smestite ga i ne dirajte ga više, osim ako se zna da su to neke kriminalci, ali onda to se ispita pre. Jel tako, to se pre. Međutim, kad sam ja videla da oni imaju licencu na 2 godine, što znači da to je pisalo u njihovom programu, a to je u stvari program Barne Verneta koji je ovde samo prepisan i nateran da naši ljudi sprovode. To je naterano. Mi smo bukvalno naterani kao robovi da to sprovodimo. To je pravi onaj Lebensborn Barne Vernet program. Da posle 2 godine on ističe, kaže, licenca. Pa kome i šta znači licenca? Jer mi pričamo o ovoj bitter lemonu ili o živom ljudskom biću. Pa kaže, za 2 godine mi možemo u novu porodicu, popet za 2 u 3, popet za 2 u 4. To kad sam videla, ja sam rekla, ovde više nema naše nauke. Ovo je gotovo. I onda, znate šta, možete vi da pričate, ohranite se što god hoćete, to mora da se zabrani. To ne sme tako da se radi. Koliko devojčica bila kod vas, Mila? Pa ona je bila nepune 2 godine. Oni su nju oteli. Ja mislim da su oni nju smestili kod nas samo da bi je naučili francuski, jer smo je mi učili i francuski i ruski, i da je onda posle toga bolje prodaju. Jer dete koje govori strani jezik bolje se prodaje. Izvinite sad za ove grube reči, ali to je moja nepobitna intuicija, tu se ne varam. Jer sam ja od početka sanjala da su oni nevoljno. Ta neka direktorka je meni poverila dete i rekla, jao, hvala vam do beskraja, jer ona zna ko sam ja, jer tako i ja sam i obučavala te neke tamo njihove asistentkinjice i tako. Ona je bila dobra. Međutim, ove prišipetlje oko ministarstva, neuke, arogantne, arivistkinje, provincijske i tako dalje, neću sad imena da im govorim, mada sam to već rekla i je izvesna, ajte sad, nije ni bitno, iz tog Obrenovca nesrećnog, oni su i bile neka Goljić i neka Milenković i sačuvaj je Bože, ja sam apsolutno osetila da su to osobe koje su u nekoj trgovini. I kad sam videla da neki tamo njihov socijalni radnik ima luksuzna kola, motore i tako dalje, sve mi je bilo jasno šta oni sa decom rade.
Zašto je dato meni? Misli su, eto, da naučit ćemo je, pa ćemo da onda uzmemo od Mile, jer ona će već znati jezik, to će biti lakše. Da. Jer oni su, čim su oteli tu devojčicu od nas, koja je strašno bila za nas vezana, posebno za mog supruga, jer devojčice se za... On je bio substitut oca. Da. To je urađeno divljački, surovo. Ja sam to u knjizi opisala, u knjizi Osveta otete dece, neću sad detalje da pričam. Ona je smeštena odmah u neku porodicu hraniteljsku pored aerodroma. I to mi je bilo jasno da je trebalo da odleti. Međutim, ja sam kod neke žene ispod prosječne možda inteligencije, nije bitno, možda ta žena nije bila ni loša, ali to su ti njihovi jataci koji tako uzmu dete, pa ne znaju ni zašto im je. Kakvim obrazloženjem su oni nju? Nikakvim. Uvek na isti način kažu, to sam te kasnije otkrila. Kad god otmu, samo da završim ovo poglavlje, znači meni su iz tog razloga oteli tu devojčicu koju smo mi negovali i koja je sad već adolescentkinja. A smo je spasli da ne ode van Srbije. Ja sam to sve obznanila, išla na aerodrome, nikako ako tako, da tako dete ne prođe. Pasoš nje nisam dala. Kod jednog prijatelja policajca sam ga ostavila i ništa nisu mogli. I spasli smo je, ona nije napustila Srbiju, to je najvažnije. Nisu mogli da je prodaju, to hoću da kažem. E sada, za mene to urađeno iz političkih razloga, to mi sve znamo, jer posle toga je došao neki čovek koji je rekao da je blizak vlasti i rekao da mogu da vrate dete ako ja prestanem da napadam vlast. Sve je bilo jasno. Ali, ovo dalje što rade drugim porodicama, kao recimo u Velikoj ili Maloj Ivančević, kako se zove ono selo gde je mali Nikola od 40 dana oteto iz jedne porodice siromašne, ali koja je svejedno imala i mleko i kozu i sve, i mislim to je žalosno jako. Kad takvim porodicama otimaju, onda je to apsolutno ova motivacija da udome i prodaju dete. E sad, jer tu, znate, oni učine neku nepravdu nekom profesoru da bi drugima rekli, pa ko ste vi kad, razumete? Da. Kad mi možemo... To je bio cilj, jer tad sam ja shvatila da idu u generalku, da će to svuda raditi. I vi ste me, šta ste me pitali, šta je... Pod kojim obrazloženjem su? Onda sam posle saznala da je to uvek isto obrazloženje, tipsko. Tipsko, znači štancovano, uvek izmisle da je dete imalo šugu. Uvek. E sada, kad smeste to dete, ja sam videla gde smeštaju tu decu. I onda sam tu, te škole... Ja sam čitala to za... Onda sam te škole gde smeštaju decu proveravala medicinski. Sve te škole su imale epidemije šuge. Znači, tako su dobili ideju. Pošto imaju nekog svog pisačića, polukriminalnog lekarčića, izvinite, ali medicina je ozbiljna nauka i praksa humana, ali kad je neko sklon da falsifikuje, to je za mene kriminalac, jel? Nađu tako nekog možda stažera ili nekog korumpiranog čoveka koji im na osnovu šuge koje je u tim školama redovno postojala, šuga nije ništa, to je, mislim, ono, epidemije šuge su u ovakvim zemljama kakva je Srbija svake godine, jel? Posebno u Zemun polju, nažalost, tamo su stalno te epidemije bile svake godine i tako su oni dobili ideju zašta da se uhvate. Jer su imali puno dosijeja sa šugom u tim školama njihovim i onda bi uzeli to i napravili copy-paste i nađu nekog svog lekara koji uzme nečiji dosije nekog deteta koje je imalo šugu u školi, toj, pa onda samo promene ime i zalepe i to im je dokument. I tako su štancovali. Sva deca iz siromašnih porodica otimana su imala šugu. To je na neki način i podsmevanje tim roditeljima, jer su oni to radili tipski, smišljeno, sadistički, kriminalno, psihopatski i na osnovu sopstvenih iskustava, jer su upravo deca koji su oni po školama kobajagi pregledali, imali epidemije šuge. I još moram nešto da kažem, ti socijalni centri kod nas, ja ne kažem da nema neka dobra duša u njima, ali recimo kada je mala devojčica bila došla kod nas u početku, ona je imala potpuno crne zube. Totalno crne zube i ran i neke plikove svuda po koži, u stvari neke ožiljke. Dobro, mislim, to koža, to se leči, maže, ali crni zubi su meni ukazali na to da je ona u tom njihovom državnom smeštaju, pazite, to je državni smeštaj, nije imala antibakterijsku hranu. A znate šta je antibakterijska hrana? Pa mleko i jogurt. Znači, to dete nije pilo ni mleko ni jogurt, njoj su crni zubi bili. A onda smeste u neku dobru porodicu i optuže tu porodicu. Znači, to su kriminalci. I sada, da ne bih pričala o slučaju
jednom ili drugom, jer ovo je generalno šta rade, da, da. To je kriminalna praksa u Srbiji s tim što smo mi proglašeni za jeftinu zemlju, za zemlju u kojoj se lako dođe, znači da se lako kupi dete. I sada, znate šta, sigurno da u svetu ima dobrih ljudi koji to rade iz ljubavi, ali vi u principu ne znate više šta se dešava, jer kad sam ja na televiziji pričala da te ljude treba pozatvarati i staviti ih u zatvor, da to ne sme da se radi, onda je neki savjetnik Metuzalem, neki koji 100 godina već savjetuje, po imenu Dragan Vulević, koji je uvek imao neke crne naočare i maskirao i krio oči, on je na jednoj televiziji, više ne znam ni kojoj, sa nacionalnom frekvencijom mene javno napao i rekao je, nas ne zanima da li je ona psiholog ili psihijatar. Pazite, ta rečenica već govori da oni celu struku hoće da ponište. A onda kad sam ja pitala, a šta se dešava sa tom decom, ja nisam bila u emisiji, nego sam, on je odgovarao, jer on ne bi ni smeo da sedne pored mene, nego verovatno bi, ja bi ga izrešetala, nego on je to u mom odsustvu pričao. Onda je rekao, novinarka ga je nešto valjda pitala relevantno, i onda je rekao, mi posle mesec dana više ne pitamo šta je sa detetom, koje smo negde udomili. A po zakonu Republike Srbije i bilo koje druge zemlje, dete, ako je državno siroče koje ste negde udomili, recimo da ste ga dobro udomili i plemenito, vi do puberteta morate da pitate šta je sa njim. A sama njegova rečenica da posle mesec dana ne pitaju je dokaz da oni uzmu pare da ne pitaju gde ide dete, a onda je sve otvoreno. Znate, kad ti ljudi koji uzimaju znaju da iz siromašne Srbije neće niko pitati za mesec dana, to su svi putevi otvoreni za zloupotrebu dečeg života. Zašto smo mi, Mila, dobro podneblje za to, između ostalog? I opisali ste u knjizi isto Kosovo, jednog čoveka s Kosova koji je povodan. Koji je uzimao, da, to je ime njegovo, to je realni lik. U knjizi Osveta oteta dece ja sam davala podatke koji su mi dali naši Srbi iz Kanade najviše i hvala im. Oni su najviše pomogli. Ja mislim da bi oni mogli iz ovaj nesrećni slučaj, ove male sad devojčice koja je nestala, bez Srba sveta ništa nećemo otkriti. To su prvo ljudi koji imaju pravu motivaciju, a ne sekundarnu radi trgovine. Drugo, znaju kakvi su režimi po svetu, znaju i šta je dobro i šta je loše. I treće, imaju veći radijus dejstva. I kad su mi oni rekli gde se nalaze neka deca izneta iz davne bivše Jugoslavije, ja sam to i opisala u knjizi, ta deca su nađena na Tajlandu. I tu je bio jedan zanimljiv slučaj da je mali dečko koji je naravno iznet iz bivše komunističke Jugoslavije, negde iz okoline Vranja, iz neke siromašne porodice, on je usvojen, njega su dobri čak roditelji usvojili i dali mu neko američko ime i tako, znate, to tako sve ide. I onda je živeo na to, oni su se posle preselili na Tajland i onda je živeo tamo, ali imao je probleme od ranog detinjstva, jer je nikad o sebi je govorio u trećem licu, kao što rade svi skizofreničari. On je govorio on za sebe. I onda su ga roditelji odveli kod pedopsihijatra i dao je dijagnozu, dete vam je malo skizofreno, sad to će se možda razvijati. Stalno govori o sebi kao o nekoj drugoj osobi. Međutim, posle se ispostavilo, pošto to dete raslo i imalo je dovoljno inteligencije i tako dalje, sanjalo je svašta i kasnije je došao na neki trag preko jednog našeg čoveka iz Kanade, slučajno pročitao da se deca otimaju i tako, i to ga je zainteresovalo. Ko zna zašto? Eto, to su ti putevi gospodnji za koje ne znamo zašto ste bačeni na neki put, kao što ja znam sada da sam bačena na taj put da bih se borila i da ja im se zahvaljujem što su mi učinili nepravdu, jer su oni od mene napravili borca, inače bih bila pasivna i tek će da vide šta će sa njima da bude kasnije, ali zatvaram zagradu. I taj dečko je stalno sanjao nešto da on ima brata. I kasnije, mnogo kasnije, ja sam u knjizi opisala detaljno slučaj, je saznao da je on otet davno iz nekog sela pored Vranja od brata blizanca, jer oni i otimaju najviše blizance, jer uvek je bio kod tih kriminalnih ljudi koji su otimali, uvek je poštapica bila, pa šta se bunite, jedno vam je ostalo, jel? Monozigotni blizanac, znači jednojačani su bili, dva dečaka, i on je otet, taj je kasnije, brat njegov dobio infarkt,
I on je u nekoj ludnici bio završio, ono doba se to zvala ludnica, jel? A ovaj je, što objašnjava zašto je on ceo svoj život govorio u trećem licu, on je u stvari osjećao da ima nekoga. Zato on nije uopšte bio skizofren, znate? Jer monozigotne blizance, a to znamo iz nauke, nije slučajno Mengele samo na njima radio, oni imaju korelaciju emotivnu, intelektualnu, skoro jedan. Znači, to se totalno poklapaju, oni imaju prenos misli, imaju... Ja imam brata blizanca, mi smo lažni blizanci, pošto je on drugi pol, mi nismo monozigotni. Nama je korelacija visoka, emotivna. A zamislite sad nekoga, dve devojčice, dva dečaka koji su jednojačanik, to je... Kad je jedan bolestan, na kraju sveta drugi je bolestan. Kad je, razumete? I dečko je u stvari tako otkrio da je on u stvari oteta beba bila iz bivše Jugoslavije. Naravno, on se nije nikada vratio zato što su ti roditelji bili dobri ljudi, što je on već bio mali Amerikančić koji živi na, kasni Amerikanac, jer koji živi na Tajlandu. Ali, jer vidite kako je čudan život. Sve se na kraju osjeti i otkrije. Da, da, na kraju sve izađe na videlo. Mila, a taj mehanizam zapravo prodaje dece, mi mislimo prvo da to nikako i ne može da se dešava ovde. To traje dugo, decenijama, ne godinama, decenijama. Pa to je verovatno postalo u svim vremenima, samo pod raznim oblicima. Nacisti su to usavršili, to su radili i Turci, samo oni nisu... Okupacija, mislim, otomani okupatori, oni nisu zbog novca, oni su uzimali da bi ih slali u elitnu vojsku. To je druga priča. Nisu ni nacisti radili, ni nacisti nisu otimali decu zbog novca, oni su zbog ideologije. Oni su svakom slovenskom ili jevrejskom roditelju koji je imao plave oči, belu kožu i oteli bi dete jer je ličilo na arijevsko, dali bi nemačko ime dok je malo da zaboravi roditelje. Ali nisu zbog para to radili, nego zbog ideologije više rase, koja je naravno pogrešna i kriminalna, übermensch, jel? Ali opet nije bila u pitanju trgovina, a u ovo novo doba je sad isključivo trgovina. I ovo je najkriminalnije. I ono je bilo kriminalno, naravno, otimati zbog rasnih razloga. Ali kad vi decu svedete na robu koja se prodaje kao tegla pekmeza, onda mislim da gore od toga nema. Ili kada vi vidite dete vraćeno na internet na sajtu za prodaju. Mislite da je vremenom, pošto je li devijantnost veća, jača, možda s godinama. Da li su možda sve strašnije stvari? Pomenuli ste prodaju organa. Ja moram to da pitam vas, jer vi prosto o tome pričate. Prodaju organa, onda pedofilija. Znači, ako se menjamo mi, to jest bolesnici kroz ovu crnu psihijatriju i devijantnost veća, šta njima sve pada na pamet? Zašto se ta deca sve koriste? Pa koriste se, nemojte nikad reći pedofilija, odmah da vas ispravim, jer to je ljubav prema deci, to je velika zamka, svi smo mi pedofili. Uvek kažete pedokriminalitet, jer to je zamka, znate, to namerno je to tako urađeno od doktora Kinseya i Kinsey Report koji je rađen u Americi, koji je bio zoologom, se bavio nekim insektima, pa je prešao na decu, pa je onda tvrdio da je to ljubav prema deci, zato vam to kažem, da silovanje male dece je nešto što je deci potrebno, da je to širenje ljubavi i tako dalje. I oni su koristili reč pedofilija, imaju svoj časopis, oni nisu ni bili zabranjeni u Americi. I on je i dan danas vaskrsava u tim patološkim krugovima, zato treba uvek reći pedokriminalci. Da li je patologija veća? Znate, Empedokle je govorio, u Vasioni postoje sile stvaranja i sile razaranja. A Zoroastrizam je ranije, pre njega, govorio da postoji dobro i zlo, koje može biti stihijsko ili intencionalno, ali intencionalno je tek u čoveku, i da se stalno borimo, što će do psihoanalize doći od stare Grčke, njihovih drama, do nagona smrti i nagona života u nama. To je konstanta cele istorije. Ne znam da li je zlo veće, ali ima nove oblike. Ima oblike koji su mnogo možda teže prepoznatljivi i ulaze kao laka igra. Jer vidite, meni je to bilo i zanimljivo kad sam držala antropolozima predavanja, pa onda večito je ta tema istog, zapad, ne znam, da li smo ovamo, da li smo onamo, to je nerešivo u Srbiji, da li smo rusofili, amerikanofili, šta smo i tako dalje. Zato što sam pokušala da analiziram, ja sam Srpkinja i rodoljub, ali sam građanin sveta i u svakom narodu imam prijatelje i divne ljude, zato što se držim hrišćanskoj pozicije da hrišćanstvo ne spasava narode, nego pojedince u svim narodima koji su časni, dobri, i ti pojedinci spaseni će biti spasen narod. Vidite,
postoje te sile zla i sile dobra, to je neosporno, ali kao dva tipa bola kao da postoje. Recimo u našoj slovenskoj tradiciji, govorimo o tradiciji, vi imate bol kao, odnosno nesreću kao jako tešku bol. I to cijela naša literatura, kao dubinsku bol, cijela naša literatura to pokazuje. Imate filmove, ne znam, Doktor Živago, Seviljski berberin, Samo jednom se ljubi. To je znači, drama vam uništi život, razumete? U ovoj civilizaciji kojoj mi u stvari pripadamo, ali koja je sad zapadna malo drugčije evoluirala, tu je zlo igra. To nije dubinska bol, nego igra. I onda imate performanse, jer ti performansi sa zlom dolaze sa te strane. Ne, ja uopšte ne želim da kažem da je naše zlo manje ili da je, naprotiv, ovdje je zlo bilo uništi vam ceo život. Znate, to imate kroz celu rusku literaturu, pa literatura opisala, muzika je to opisala, slikarstvo opisalo, ono, ponište čoveka, pa Goli otok, pa sve, jel tako, sve to znamo. Ali sad ovo što dolazi sa tog demokratskog zapada, na kome sam ja živjela i dalje živim, ja sam primetila da oni ističu zlo kao igru. Znači, oni su demokratske zemlje, sad oni neće da čovjek ceo život pati, nego to idemo da se igramo, ali se igraju sa zlom. A sa zlom nema igre. I onda, onda idu ti performans i to je njihova izmišljotina. Šta znači performans? Ništa. To je kao neka izvedba, što bi rekli Hrvati, izvedba, to je lepa reč, izvedba. I onda kaže, mi se sad igramo, ovo nije, kaže, zločin, ovo je samo igra, ovo je umetnički performans na kome ćemo da sečemo kadaver, da puštamo krv, ne znam, petlu i tako dalje. A ja sam rekla, sad vidite, ovdje je bol duboka, ljudska, suočavanje s boli, to vas uništi do kraja i ode u literaturu i u muziku, a tu se igraju. Igraju se, i to imate kod Malbranša i Montaigne u onom čuvenom suđenju, razgovoru između njih. Ajde, da li zlo može da bude samo da probamo, pa da vidimo šta je to, jel? Ja sad malo karikiram. I onda imate silne te nadri umetnike, to nisu umetnici, odmah da se razumemo, koji na to pristaju i koji počinju da se igraju sa krvlju, sa ubistvima, sa noževima, sa leševima, sa kadaverima i kažu to je umetnost. To nije umetnost, to su nekrofilske radnje. Jer prava umetnost ne može da se igra sa zlom i ne može da se igra sa smrću, bar ne na taj način. Vi u literaturi imate sve velike pisce koji su pisali o smrti. To su obično bili melaholici. Imate od Prusta, pa Kamija, pa ne znam, Solženjicin, pa onda imate, ne znam, filosofe, pa imate pesnike, Hajne, pa Gete, pa slikare, Da Vinci, Michelangelo, i oni su bili opsednuti. Pa kroz celu literaturu i rusku i zapadnu, svi veliki pisci se bave temom, i muzičari i slikari čak, se bave temom smrti, ali na visoko sublimirani način. A ne tako što će postaviti leš na sto i secirati ga u nekom performansu, ili kao, ne znam, pevači u toj nesrećnoj Americi koji izlaze sa noževima pa se probadaju uz pevanje i tako dalje. To nema veze sa umetnošću. I to sam opisala u knjizi, zbog čega ovi prvi jesu pravi stvaroci, koji su isto tako pogođeni zlom, ali koji čitav svoj dar i talenat i stvaralaštvo utkaju da naprave veliko delo kao pobeda nad smrću, kao Tristan i Izolda, jel, Wagner. A ovi drugi, koji u stvari nisu stvaroci, nego bolesnici, i oni nikada ne ponište simptom, kod njih nema sublimacije i zato je njima potrebno da se oni igraju sa leševima, kadaverima, da puštaju krv i tako dalje. A oni sebe nazivaju umetnicima, a ja jednostavno kažem, na taj način se igrati sa smrću nije moguće, vi niste umetnici, nego nekrofilski karakter, vi ste bolesni ljudi. E sad, ti bolesni ljudi, ja sam nažalost morala i neke slike tu da stavim, oni smatraju da je ta igra na taj način sa tim crnim performansima, da je to umetnost. A u stvari oni su samo oruđe crne psihijatrije za stvaranje programa traumatizma kojim zgade i uplaše normalne ljude da bi još više od tih ljudi napravili robove uplašene koji se svega boje. I onda vidite te razne ludake koji izlaze i igraju se sa... To smo videli na otvaranju olimpijskih igara. A kako to zapravo, pošto isto moć opažanja, pa ono što mi vidimo, što je u našem videokrugu posle, kako to, Mila, mi usvajamo?
na primjer gledanjem, pa na primjer simboli neki. Nisu to samo rituali, na primjer, strašni, nego sve ima smisla. Videli smo sada kako se i crtani filmovi prave, onako ulaze sekund, na primjer, neki simbol, neka slika. Pa, kao što imate i glavni lik koronavirusa u stripu koji je Evropska unija štampala 10 godina unazad. Ja. To su subliminalne poruke. E sad, to što vi kažete, ti takozvani nadri, umetnici, u stvari ti psihotični bolesnici koji se mažu krvlju i tako dalje, oni to ne rade svesno, jer oni nisu na intelektualnom nivou da shvate šta rade, ali neko je za njih to ranije obradio i odradio. A taj neko je upravo bio taj mind control program, jer u mind control programu koji je savršeno umetnički, naučno urađen, jer ljudi misle da su to radili šarlatani, a ja uvek kažem nisu radili šarlatani. Mislite, oni su zaista oruđe u njihovim rukama? Oni su oruđe upravo crne psihijatrije, ti koji nisu stvaraoci, oni pravi stvaraoci nisu oruđe, jer oni se uvek izbore. A ovi lažni koji su stvari imaju i dalje simptom, jer kod pravog umetnika simptom nestane. A kod njih i dalje traje, znači ti lažni koji su slabi, koji su nesređene ličnosti, bolesne ličnosti, koje nisu uspele da obrade tu patologiju, oni jesu oruđe crne psihijatrije. I to da oni mogu da budu lako oruđe, to se davno ustanovilo kada je rađen program Monarh. Jer program Monarhu, imate Monarh, imate artičoke, imate razne, ovo je radio više sa hemikalijama, a Monarh isključivo krvavi rituali. Ne isključivo, ali najviše krvavi rituali. I taj program Monarh je odrađen od strane ozbiljnih psihijatara. Neko kaže Central American Agency. Nije. Agency je plaćala, ali radili su veliki psihijatri, mislim veliki znaci, a loši ljudi, biti, kao što je bio Donald Cameron, Donald Hebb, ne znam, Carlsberg, možda čak i Solomon Nash, profesor Stanley Milgram, ne, on je radio naučne eksperimente. Njih je CIA, Centralna američka, u stvari Intelligence Agency, plaćala, ogromne novce im je davala da rade eksperimente. I oni su, da oni nisu to radili, nikada ne bi političke strukture znale kako i zašto da koriste te vulnerabilne ljude koji smatraju da su umetnici, u stvari su obični psihotični nekrofili, a tačno su pravili program koga mogu, a koga ne mogu da slome. I te koje su uspeli da slome, te određene strukture, a to su samo iskusni psihijatri i psiholozi mogli da im kažu koje strukture će slomiti, njih su uzimali upravo kao oruđe crne psihijatrije, odnosno oni su služili da šire traumatizam u populaciji. Strah i traumatizam i beznađe i depresivnost i da naprave od ljudi one koji kažu pa ovo je strašno, više se ne vredi ni za šta boriti, svi su ludi. I naravno imate i onaj najgori Z program, ja sam to proučavala, to je program indukovanih suicida koji su takođe radili kada vi... Pa to kada vi čoveka dovedete dotle da sam izvrši samoubistvo, vi ste napravili takav ambijent i socijalni, i društveni, i politički, i individualni, da on na kraju sebi presudi. A to se koristilo da bi neke ljude namerno sklonili sa ovog sveta. Obično su to bili programi koji su urađeni da bi neki targetovani ljudi izvršili samoubistvo za koje su oni hteli da nestanu. Ali posle je rađeno masovno u programu Malthusijanskog, neka se pobiju, neka skaču s balkona, da što manje ljudi ima. Jer rađeno iz raznih razloga. Razlozi su različiti, ciljevi su različiti. Ali uvek rađeno na taj način što su uzimali te koji mogu da im budu sredstvo u njihovim rukama. I zato ti lažni umetnici, u stvari oni nisu nikakvi umetnici, nego bukvalno bolesnici, koji nisu došli do stupnja sublimacije. Jer veliki stvaralac, ne mora on biti poznat, nego autentičan stvaralac, može da bude psihotičan čovek, ali on će svojim darom, iskrenim i pravim, organskim, napraviti to da će na kraju od te svoje psihoze napraviti delo, a neće usmrćivati ljude, niti se igrati krvlju. Znate, napravit će roman, muziku, sliku, negde će da ode ta patnja, užasna patnja, i zato mi kad radimo sa umetnicima i stvaralcima, mi znamo da je to dobar put, da će se oni izvući, jer oni imaju unutrašnju energiju, eros je stvaralaštvo.
A oni koji to nemaju i koji ne mogu da obrade, nego ostanu uvek u ravni simptoma, oni su upotrebljavani od strane raznih programa zastrašivanja ljudi i oni su bukvalno sredstvo. Oni su... Gledali, ima toga kod nas? Pa naravno da ima. Među umetnicima, pevačima, voditeljima? Pa naravno da ima. Ima manje, jer smo mi primiti, mislim, mi smo dosta zaostali u nekim stvarima, a s druge strane ima još uvek i zdravih elemenata kod nas, pa onda je malo ljudima teže da tako te slome te ličnosti. Međutim, ima među određenim pomodnim umetnicima, već se vidi ta želja da oni polako idu ka nagonu smrti i počinju da imitiraju, to je prvo mimetizam, simulakrum i tako dalje, oni u stvari imitiraju, ali u toj imitaciji doći će do nekog momenta kada će ući zaista u to kolo ludačko i iz koga neće moći da izađu. A ovi koji su već ušli u to kolo, oni obično pobegnu u Ameriku pa tamo prave nazovi karijeru. Takvih ima, nažalost ja sam morala te slike da stavljam iako, mislim, meni je tih ljudi čak i žao, ali htela sam da pokažem razliku koju mi vrlo dobro znamo između autentičnih stvaralaca i oni koji su zapravo, koji nemaju dara. Čemu se onda razlikuje kad kažete program? Meni je pao na pamet i sekta. Čemu se razlikuje sekta onda i neki program? Ili je to isto? Ne, pa sekta je organizacija koja može da upotrebljava ta znanja. To je organizacija, jel? To je sad neka, ajde da kažemo, druga metodologija, radi se preko grupa. Međutim, program koji se napravi, on se radi od strane, u Americi on rađen od strane države. Clinton se javno 95. godine izvinio svom narodu za programe, za mind control program koji su radili na Amerikancima. Naravno, nije se izvinio nama i nije se izvinio jadnicima iz drugih siromašnih zemalja, ali Amerikancima se izvinio. Znači, on je priznao, da, mi smo to radili. 1965. U Francuskoj je bilo suđenje na kome je osuđena američka jedna struktura, ne možemo reći država, ali ti ljudi koji su radili, zato što su čitavo jedno selo u Francuskoj koje se zvalo Le Village de Pont de Saint-Esprit, pazite ime, Most Svetog Duha, mislim, selo jedno, priznali su na suđenju ti ljudi iz Amerike, da je čitavo to selo izabrano, baš namerno u Francuskoj, da se na toj populaciji seljaka, seljana, testiraju otrovi. I onda su i Francuzi na sudu pitali, ima ceo proces, na sudu pitali, a šta ste vi zapravo radili, jer su ljudi počeli masovno da umiru u tom selu. Kaže, pa mi smo ulazili u svaku pekaru i stavljali smo u hleb drogu. A onda smo i zaprašivali, sad za ove koji smatraju da priča o zaprašivanju teorija zavere, oni su 65. rekli da su vazduhom zaprašivali, znači, jel? To je bilo priznanje na sudu, tek toliko da ljudi koji kažu nije moguće, a ono što je monstruozno, u svakom brašnu, u svakom hlebu koji su ti jadni ljudi jeli, bio je ili ogromne količine heroine ili LSD-a, radi su uglavnom sa LSD-om, ali bilo je tu i drugih otrova, i oni su to na sudu priznali. I kaže, zašto ste to radili? Pa kaže, mi smo hteli da proverimo do koje mere će ljudi biti rezistentni na neke... Naravno, počeli su masovno da umiru. Oni preživeli su, dobili odštetu ogromnu, ali to je slučaj koji je bio ono 65. mislim, hit. Svi u svetu su pričali, zbog toga su se posle Amerikanci izvinjavali. Naravno, ne dobri ljudi u Americi, nego ta vlast koja je to radila preko svojih struktura. Zamislite kad jedno selo u Francuskoj osude na smrt da bi probali. Pa šta su tek na Balkanu mogli da rade? Recimo, ili u tim komunističkim zemljama, ili u Ukrajini. Ukrajina je laboratorija za sve eksperimente. Već ono 40 godina sve užasne eksperimente rade u Ukrajini. Jer u Americi imate, samo da kažem zašto ja mogu da pričam o Americi. Ja sam u Americi jedno vreme boravila. Bila sam na Pennsylvania University i ja vrlo dobro poznajem Ameriku i dan danas mogu da predajem na, imam baš njihov akcenat, ne engleski, nego njihov, znam tamo ljude, divne ljude, imam prijatelje i tako dalje i ja imam moralno pravo da kritikujem ono što poznajem. Oni su jednostavno razrađivali te programe koje su davali i sprovodili u nekim sredinama, eto tako da dođu do zaključka. I naravno, ljudi su se protiv toga i tekako borili tamo, i tekako su se borili. Ali te neke strukture nasleđene iz nacizma, jer to im je bila prva motivacija,
su i dalje radili eksperimente. I pomenula sam tu nesrećnu Ukrajinu, sve užasne, otrovne eksperimente, probe. Evo, sad držim predavanje na jednom meksičkom univerzitetu o biotehnologijama, treba da pričam i o artificial intelligence i biotehnologije. Sve su probali u Ukrajini. U Americi postoji jedan dobar zakon koji kaže na našoj teritoriji nema torture. Da, ali zato to rade kod drugih. I zato su najveća mučilišta otvarali na tuđim teritorijama. Naravno, i on bilo je torture i kod njih nad crcima, osuđenicima na smrti i tako dalje. Ali imaju taj zakon da za običnog američkog građanina oni na njemu kobajagi neće probati, a će zato na Ukrajincu ili na Rumunu ili na Srbinu da probaju. I zato su sve te američke baze po svetu su zapravo služile da se tu rade eksperimenti koje oni nisu na svoj teritoriji tali da rade. I onda mi kažemo da su demokrasi. Pa jeste demokrasi tamo, ali na drugim teritorijama rade. I zato su izabrali, ali molim vas, 65. je izabrana Francuska. A što je ove eksperimente koje je radio Donald Cameron, koji je bio direktno njihov saradnik te intelligence službe, oni su smatrali da je on genijalan psihijatar, do duše on je stvarno bio inteligentan, i oni su njemu davali ogroman novac da radi eksperimente na ljudima. Cameron metodologija iz tog doba se sastojala u tome da je pacijente za koje je tvrdio da su schizofreni, sad za to nije bilo dokaza, ali on je to tvrdio, držao po 3 meseca u komi, a onda ih je budio samo da im daje užasne voltaže elektrošokova, da im ubrizgava LSD i da im pušta subliminalne poruke ispod jastuka tipa ubiću, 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 na primjer. Ja? I will kill every Soviet spy, na primjer. Ubiću svakog sovjetskog špijuna, nije bitno, to su bili njihovi programi. Ali subliminalne poruke koje im stavlja ispod jastuka, pri tome im daje drogu, strašne elektrošokove koje unište hipokampusa, obe hemisfere mozga, i drži ih u komi. Znači, faktički mučaju ljude. E, ta metodologija koja se zove Cameron Methodology je objašnjena i napisana u American Journal of Psychiatry 64. i 65. Znači, zvanično u naučnom časopisu psihijatrije izlazi, on piše kako muči ljude i to je normalno, dobija ogromne pare da to radi. Znači, to je to. Onda se mi pitamo da li je moguće, kako je moguće, pa nađite taj časopis pa pročitajte. Čekajte, elektrošokovi. Rekli ste da su oni zabranjeni. Pa elektrošokovi su odavno zabranjeni. Te voltaže koje su oni davali su bile stravične, one direktno ruiniraju hipokampus u levoj hemisferi i desnoj hemisferi mozga. To je naš hard disk, tu je memorija uskladištena. Mislim, malo uprošćavam, ali to je to. I onda su udarali te delove mozga da unište ljudsku memoriju, jer je program, prvobitni program, to je sad već bio Artičoke, to nije bio Monarh i ovi drugi tipovi programa, je bio da se, kako da se uništi memorija za potencijalnog ubicu koji će učiniti nešto, a neće se posle toga sećati. Jel? To je bila ideja. I da se ta uništena memorija dopuni nekom novom memorijom. Oni su to radili, uništavali su hipokampus tim ispitanicima, pa su im onda, pošto je uništen hipokampus, znači memorija je, recimo, teorijski da je uništena, ajde makar u tim trenucima, onda su puštali te subliminalne poruke koje trebalo da budu nova memorija. Ja sam to, ja, i tako dalje. To je bila ideja, to je naučna ideja. Sad, znate šta, mislim, nauka mora svašta da istražuje, ne možete to raditi tako na ljudima, jel? E, to je bila ideja. Bilo je i drugih jako glupih ideja. Recimo, 50. godina prošlog veka je bila ideja da se nađe serum istine. Pa su, kako da drogiraju ljude, da špijun sve prizna. Mi smo shvatili da je to glupost, jel? Pa su onda to postizali drugim načinima. Amerikanci su u to vreme davali isključivo droge, jer neuroleptici tek kreću 50. godina. Ovo je bilo pre. Znači, nije bilo neuroleptika, nego su ogromne količine LSD-a davali ili neke druge droge, ali uglavnom su radili sa LSD-om. Znači, su bili eksperimenti na živim ljudima, užasni eksperimenti, i tu je čak bilo i nekih poznatih ljudi. Mislim, nisu oni samo svi bili osuđenici na smrt. Evo, ja sam s vama u razgovoru rekla, Marilyn Monroe, na njoj su radili dok je ležala ono vreme na psihijatriji, isto tako probali razne. I ona je dobijala elektrošokove jedno vreme samo, pošto je bila pistonirana za karijeru, nekako su je održavali, ali ona na kraju
ništa nije mogla više da izdrži, bila je ruinirana ličnost. Znači, a kako ih onda biraju? Onda ih biraju da oni nemaju zapravo ni mogućnosti, ni materijalne da se bore, onda obavezno mora da bude čovek koji sa strašću želi da uđe u neke krugove. Oni se po nekom modelu biraju. Pa biraju se prvo iz siromašnih porodica i teška detinjstva koje su imali i najbolje iz siromašnih zemalja, jela, da ne budu baš iz Amerike, i bilo je tu i crnaca, i kažem tih osuđenika raznih i tako dalje. Sve je to zabranjeno i Hipokratovom zakletvom. Znači, ti psihijatri su kriminalci. I članom 5 deklaracije o pravima čoveka, francuskom, jel? I Nirnberškim kodeksom. Sve je to zabranjeno, ali oni to i dalje rade. I danas to rade. Zato ja svako moje predavanje na tu temu završim rečima this program never ended. Vi nemojte se zanositi da je to prestalo. Samo će na drugi način danas da rade, jer danas imaju nove metode, imaju nanotehnologije koje tad nisu postojale. Imaju daljinske metode koje isto tad nisu bile još otkrivene. Znači, danas imaju ceo repertoar. Kako izaberu? Izaberu ljude iz jadnih, siromašnih porodica, slabe ličnosti. Naravno, tu su se često i prevarili, jer je bilo ljudi iz jako teških detinjstava, a ispadne da je jaka ličnost. Takvi su verovatno pobegli ili se spasli. Imamo jednu takvu, jel, koja se spasla, ali nećemo sad o njoj pričati, jer je ona već neka ličnost, jel, u Americi. Ali, uglavnom su te jadne devojke uzimali kao dosta mlade, kao što su i sa nesrećnog našeg srpskog, pa i onog drugog albanskog Kosova iznosili devojčice. I to sa tom aferom Epstein, o kojoj se saznalo, zahvaljujući jednom Francuzu srpskog porekla, koji se zove Pierre Jovanović, koji pa najmanje 20 godina unazad govori o Epsteinu, a nikoga nije slušao, dok njegovi pregledi nisu dobili ono milione. I kad tek je tada malo njih zasvrbelo i počeli su u Francuskoj da istražuju, jer manekenstvo je naravno u Parizu, sve počinje i sve se završi u Parizu. U Parizu je i uhapšen taj Epstein. E onda su saznali, a Pierre Jovanović je šta da pisao i govorio, zato sam ja to znala, jer ja sam pratila što on priča i on nam je govorio, da su posebnim avionima Dinacorp, to su avionicije koji imaju te obrže, iznosili mlade devojčice sa Kosova još u vreme ratova na Balkanu. A te su devojčice bile verovatno svih narodnosti, ali sigurno da je bilo najviše Srpkinja. I onda je jedan anglosaksonski časopis koji se zove Vanity Fair napisao, to može i da se nađe, taj tekst, da su najbogatiji ljudi, oni kao, jel, jet set, snobovi, svetski, bili na jednoj večeri i da na toj večeri su ih služile male devojčice od 9 do 12 godina, koje su bile jako slatke i lepe, ali su govorile nekim čudnim jezikom koji je podsjećao na ruski. A onda kaže, kad bi večer, ali posle su išli na zabavu sa tim devojčicama, gore nas prati i tako dalje. To su bile devojčice iz Kosova. Ja ne kažem da tu je sigurno bilo i albanskih devojčica. One su već tada iznošene, a ko zna gde su završile. E sad, daj Bože da su mnoge one koje su bile jake, psihološki, imale, kako mi kažemo, dobru genetiku, dobar arhetip, one su negde se spasle, pobegle i tako dalje. Međutim, jedan deo njih je završio u tom velikom programu koji se zvao Predsedničke manekenke. To su bile one lepše, pa ajde da kažemo možda pametnije i lepše, koje su oni birali za zvaničnu prostituciju i poslovnu pratnju, kako se to danas zove, a druge su bile, ko zna šta im je rađeno, isto su na njima probali sve i svašta. Međutim, ajde da se nadamo da je jedan deo njih shvatio na vreme, pobegao ili našao neko koji ih je spasao. U to duboku veru. Imamo bar jedan takav slučaj kome smo pričali. Da, da. Koje se još pojave trenutno u Srbiji koje vama ovako skreću pažnju? Nešto novo? Nešto da ste primetili, da se u Srbiji? U Srbiji ono što je novo, to je uvek staro, a to je recimo golootočki sindrom koji sam primetila, kao neko ko upravo te psihopatološke fenomene registruje, pa ja zato i služim da to odmah raskrinkam, to u knjizi pišem, o svemu tome pišem u knjizi, ja ne mogu da gledam da ljude muče, a da ne reagujem, a moja community, neke kolege ćute, zalivene, bave se da li treba pušiti ili ne, a ne pričaju o ozbiljnim stvarima. Primetila sam novi golootočki sindrom, odnosno stari, a to je, kako naš narod kaže, sad ću govoriti običnim žargonom, posipanje pepelom. Primetila sam to u krugovima vlasti, da neki ljudi, nećemo govoriti imena, niti je to sad naša tema, govorimo o fenomenu,
da neke ljudi koji su jako napadali vlast danas se strašno hvale i neki ljudi koji su pretili da će, ne znam, obesiti ovo ono nekoga i tako da, ili ubiti ili ne znam šta, staviti neke lisice danas, danas se samo koriguju, to je golootočki sindrom, mislim to je sindrom stariji od Golog otoka, ali tamo je bio posebno primenjivan, da se samo koriguju i da upravo vlast uzima te ljude koje su nekad pričali protiv vlasti, a sad ih tera da je hvale i da je dižu u nebesa. U psihologiji je to poznato kao samoporicanje. Kada osoba koja je recimo rekla nekome vi ste kriminalci, onda dođe sutradan i kaže ja sam niko i ništa, ja sam lagao, vi ste divni ljudi i tako dalje. Znači on poništava, to je traženo od zatvorenika na Golom otoku da se revidiraju i u ime partije, je li tako? I da sami sebe poništavaju i da pričaju loše sami o sebi. To je ubijanje ljudske ličnosti, lomljenje ličnosti. E to sam sad primetila da masovno u Srbiji ljudi koji su nekad bili kritičari počinju do nebesa da dižu vlast i da u stvari pljuju sami po sebi, praštajte na ovim izrazima, a najbolje se tako opisuje. To je jedan jako patološki fenomen koji govori o ljudima koji zapravo nemaju više ni kičmu ni identitet. Ima jedan u parlamentu sa nekim klempavim ušima, prepoznaćete koje je strašno bio kritičan svega i svačega. Evo ga, sada je najveći nosač kofera. Drži mantiju ovako, ide iza. Znači, to su ljudi koji nemaju identitet. Oni su sami sebe porekli, kao da su rekli ja sam niko i ništa. Juče sam pričao crno, sad pričam belo. I po meni ti ljudi, kao identitet više ne postoje. Oni mogu i da skoče s balkona, oni su psihički ubijeni. Ali to ako se proširi na veći broj u populaciji, onda imamo vrlo patološki jedan fenomen rajetinskog tipa da mi u stvari sami sebe preziremo, praktički mentalitet robova. Eto, to je ono što me strašno plaši. Ali nismo došli još do toga. Nismo došli do toga, ali naša istorija to poznaje. Naša istorija poznaje rajetince koji su užasni. Rajetinci u našoj istoriji su ljudi koji su potkazivali druge, denuncirali, licemerni, pokvareni, sve iza leđa rade, prevrtljivi, naravno lopovi i lažovi, to ide jedno s drugim, jel? To je ta zajednička pesma, ali to su jako, jako ti niski karakteri, to je rajetinski deo našeg naroda. Onaj drugi veličanstveni je onaj borilački, koji ustaje, onaj riterski, viteški i tako dalje, ali toga danas nema mnogo. Uglavnom su rajetinci isplivali jer vlast su rajetinci i onda oni daju model. I ono što sam također primetila to je da mlade devojke sve zamišljaju da gledajući te užasne modele da se mi pretvaramo u narod prostitutki. E sada zaista mi je žao što moram ovo da kažem. Imamo divne Srpkinje, lepe, pametne, lepe žene, pametne žene, interesantne žene, ali te modele koje gledaju već od pevača koji ne pevaju glasom, nego tako što se obnažuju, oni pevaju, mislim, izvinite, zadnjicom, jel, te raznim svojim kvalitetima. I onda to možda bude simpatično u nekoj ravni, ali kada vi vidite devojčice u osnovnoj školi koje to podržavaju, i koje slušaju te užasne kič, vulgarne tekstove, onda se zaista pitamo šta će biti sa našim narodom ako to bude model. Ako to bude model. A lepota žene je univerzalna i niko nije protiv toga, ali, kako da vam kažem, moj brat je jednom rekao jednu lepu rečenicu, on nije u mojoj struci, ali ja ga često citiram jer je rekao jednu fantastičnu rečenicu, vrlo jasnu, kad smo pričali o narcizmu. A on je rekao, pa pošto mi to znamo da su svi ljudi narcisoidni, ali postoje nivoji narcisoidnosti. A on je rekao, sve su žene narcisoidne, samo nekoj treba da se skine gola, a nekoj da komponuje muziku. Ili napiše knjigu, ili uradi nešto. Znate, jedno i drugo je narcizam, samo to su različiti nivoji. I sad, ja ne bih voljela da vidim sve te male devojčice u osnovnoj školi koje podražavaju te razne pevačice koje imaju osim grla i razne druge atribute i to se svodi na neki kičeraj, onako vulgaran koji zaista nije nama primeren
Ne mislim ja da žene treba da budu kao Marija Kiri zatvorene do ovde, daleko od toga, ali ne treba da od svoje umetnosti prave pornografiju. A imam utisak da se, i to ajde te odrasle osobe nek rade što hoće, ali imam utisak da se to daje kao model osnovnoj školi. I onda te male devojčice slušaju te vulgarne tekstove. Hoćeš me, nećeš me, ja sam te izdala, što si otišao, kog si ubio, mislim, molim vas. To slušaju deca od 6-7 godina, šta će biti sa tim devojčicama, pošto što to kič. Drugo što je to treba udariti užasan porez na taj šund. A drugo što one već tada se obrazuju promiskuitetno, jer one ulazi im neki sadržaj u glavu da je samo bitno ko je s kim spavao i, mislim, pa to nije vaspitanje. Tako da, čini mi se, to sam primetila, da je taj model koji se daje, posebno ženski svet ugrožen, da taj model koji se našim devojčicama daje, da je on užasan. Užasan. To je nešto što zaista bi trebalo da svi razmislimo o tome. Što ni malo ne... Mi možemo da imamo i lepe žene i što god hoćete, i onaj ko je lep, taj će ostati lep i fizički i u duši, ali ne možete te vulgarnosti deci da servirate. Eto, to sam primetila, i ovaj goloptički sindrom. To su dve velike patološke stvari, i naravno ima još jedan fenomen koji kod nas nije postojao, a sad je došao i do Srbije, nažalost, a to je taj mass shooting. To je to masovno ubistvo među decom, što je postojalo u Americi od uvek. Srbija to nije poznavala, bar ne na taj način. Sada to kreće, zato što oni preko interneta gledaju upravo te monarh programe, odnosno te monarh simbole. I ovaj mali ubica isto imao na svom profilu te monarh simbole. Oni to posle su skinuli, ali ja sam to uhvatila. I onda kreće ta neosetljivost prema smrti i ta vulgarizacija smrti. I te igre sa smrću na internetu, preko nekih bombardovanja i tako dalje, te američke igrice, pri čemu vi u stvari kod te dece stvarate utisak, male dece, da je smrt potpuno normalna, da se oni kad pogode tamo i bombarduju neki Irak, kad gore ljudi, oni se smeju kao pogodio sam, i onda im ništa nije da nabave oružje i da u školi pucaju. To je isto jedan jako, jako patološki fenomen kod nas. Pored toga, cela nacija je dosta depresivna i sluđena. Znači, ima dosta... Ta mila simpatija. To može da se povrati? Empatija se stvara do 6. godine života. Ili je dobijete, ili je ne dobijete. Ako vam do 6. 7. godine niko nije dao dovoljno ljubavi, ili ako je loša genetika, ili ako su i roditelji isto tako živjeli kao i vi, pa i njihovi, pa i njihovi, pa i njihovi, jer to ide unazad, ko zna dokle, vi ćete stvoriti male monstrume. Ja moram malo da uprostim, ali ako se taj skadar nabojan i emotivan do 6-7 godine ne da detetu, nema ništa od moralne osobe. Ta osoba će biti neemotivna, a čovek koji nema emocije, koliko god je inteligentan, ne može da bude moralna ličnost. Jer najgori kriminalci su upravo visoko inteligentni. Imate dva tipa jakih kriminalaca, ove niskointeligentne koji nagonski ubijaju. Sa njima je lako, vi ga uhvatite tamo iza nekog parka drveta i ako je silovao decu, danas se steriliše i ajde, zdravo. On je u nagonima. Oni su manji problem od visokointeligentnih psihopata koji idu u politiku i koji maltretiraju čitav narod ili čitavo čovečanstvo. A takav je, recimo, danas Fauci, takav je Bill Gates, takav je, to su te psihopate sa malo više, takav je Klaus Schwab. Boga mi, i ta Lajen je takva, sad jedno skoro počinje njoj suđenje. To su ljudi koji nisu oni visoko inteligentni, nije to nikakva genijalnost kod njih, ali inteligencija im je ipak malo više od proseka. Kad je više od proseka, to su najgori kriminalci. To su one psihopate koje su mnogo opasnije nego neki malčanski berberin. Ja to stalno pričam. Ja znam da je teško to reći, jer malčanski berberin je odvratan. Ali takve ćete vi uhvatiti i rešiti problem. To su pojedinci. A ovi mogu čitavo čovečanstvo da maltretiraju. Ovi mogu narod jedan da pobiju. Ovi mogu da naprave koncentracione logore. Mogu da na vama probaju bilo šta. Mogu da prave maltuzijanski program da vas... To je program redukcije stanovništva. Da vas eliminišu, mogu da rade šta hoće. Najgore su kriminalci kada inteligencija nije mnogo niska. Ona nije ni visoka, jer da je visoka, bili bi stvaroci. Ali ako nije mnogo niska nego oko proseka ili malo više, to su najveći kriminalci.
A oni nemaju emocije, ali imaju inteligenciju. Znači, čovek koji nije stvorio emocije u detinjstvu, a razvio inteligenciju, on ne može da bude moralna ličnost. Ne može. Bez emotivnosti se ne može biti moralna ličnost. I tome su služe naše bajke koje smo čitali deci. Da. I sažaljenje i one životinjice koje, to mi zovemo Vinnikotov prelazni objekat u klinici, da se oseti meko, toplo, da se voli, da se poljubi, da se drži taktilni. Sav taj odnos koji je velika kasnije ljubav pomaže da od malog deteta napravimo osjećajnog, kako ste vi rekli, empatičnog čoveka. Ako to nije urađeno, takvi ljudi nemaju ni emocije, ni empatiju, ni osjećaj krivice, ni sažaljenja, a to su kriminalci, po definiciji. No, možemo se zaštititi nekako od manipulacije? Pa naravno da možemo. Ste videli da crna psihijatrija određene stvaroce uopšte ne može da dotakne. Ona ih lovi, ali nikako da ih ulovi. A neke druge odmah slomi. Evo, upravo sam ja tu razliku i opisala. Onda mi koji služimo da to objašnjamo ljudima, pa ja sam od početka znala šta su radili ovih 5 godina unazad, meni niko nije mogu da prevari. Duhovni ljudi ne moraju biti ni iz našeg zanata. Ako je čovek duhovan, on će sanjati da ga neko vara. Neće niko moći da ga prevari. Znači, da li veruje u Boga, u kog Boga veruje, ja se u to ne mešam. Neke samo duhovna osoba neće moći da bude prevarena. Ali duhovnost podrazumeva te emocije. Jer mnogi inteligentni ljudi su bili, ništa nisu shvatili šta nam rade ovih 5 godina unazad. Nisu shvatili. Zato što su oni gledali samo cifre. Pa nije to inteligencija, nije to ni mudrost. Ako imate emocije, deo kreativnosti koje ste probudili ili u duhovnosti, vi ste na dobrom putu da se oduprete, da shvatite da vas neko vara, a čak neki put i ne shvatite svesno, nego nesvesno dođe kroz san, sanjate nešto loše i odjednom znate da je to prevara. I taj san vas neće prevariti. A inače ste veoma laki da budete zec na ražnju, ali ja zato i služim da to objašnjavam. Jer moja primarna uloga je psihologija stvaralaštva. A zašto ja pišem o crnoj psihijatriji? Zašto sam videla šta rade ljudima i vidim da većina to ne shvata. I rekao, pričaj dok si živa, jer tvoja je misija da to raskrinkavaš. To je radila Hannah Arendt. Ja sam dobila tu nagradu u Evropi od mojih kolega. Hannah Arendt je bila sociolog više i ona je to radila kad se je počelo suđenje nacistima. A ja sam u stvari tipičan psiholog i psihijatar, antipsihijatar. Među belima. Nismo crni, nego beli. I povezujemo se, svi koji smo beli, povezujemo se u svetu, u savez duša i radimo zajedno. I kad sam ovde pričala šta se dešava u našoj jadnoj Srbiji, onda sam imala najveću podršku od nekoliko kolega iz Francuske, jednog iz Rusije, ovog čuvenog iz Italije, Sagatorija, i jedne Francuskinje, ali živi sad u Južnoj Americi. I dvoje u Kanadi. Znači, pazite, to je... Oni su me podržali i mi smo počeli da pričamo i tu smo se odmah razumeli i rekli smo ne damo se, niti će nas zatvarati, niti će napraviti robove od nas. E onda se tek nešto počelo da se okreće. Što bi... Možete da kažete za kraj još zloupotreba psihijatrijskih lekova? Kad ste pričali o američkoj vojsci, meni je prošlo kroz glavu isto i lekovi koji su popularni i danas, doduše nije već tako možda pre jedne decenije, Xanax, na primjer, koji je prvo služio samo za američke vojnike da mogu da borave u tim, u srednjih zapravo u Vijetnamu, ali tako mislim da je Xanax bio. I onda je on široko upotrebljeno, znači svi psihijatri su pripisivali samo Xanax. Cela farmakologija je disciplina koja se zove, u psihologiji se to zove metod pokušaja i pogreške, try and error. Znači, to je, govorim strane reči zato što otuda dolazi. To su metode probaj pa testiraj. A klinički vi morate da testirate i smrtne doze. Jer ako ne testirate smrtne doze, nećete znati koja doza ubija. To se radi na glodarima. Nažalost, se radi na osuđenicima na smrt i, nažalost, radilo se na nekim ljudima u nekim zemljama za ogromne novce koje dobiju, pa ako prežive, ne prežive i tako dalje. Međutim, kad vi to radite na čitavoj populaciji i pri tome lažete ljude, ne kažete šta radite, onda je to stvarno zločin protiv čovečnosti. E sad, vi ste me pitali za te testove. Vidite,
Farmakologija testira substance i mi ni dan danas nemamo precizne zakone. Mi imamo neke norme, neke statističke uvide, kolika količina može, ne znam, pa onda, kao i anestezija. Sad to je sve preciznije, vi gledate koliko je osoba teška, ovo, ono, sve se to negde, što se kaže, bliži nekom saznanju koje bi bilo precizno. Ali, kad je u pitanju testiranje tih neuroleptika, koji treba da izmene biohemiju mozga, jer zapravo oni imaju dejstvo kao nekadašnji, ajde recimo ti elektrošokovi, ali ono je bilo primitivno i nije se znalo gde udara, ovo je nešto što ipak na bazi nauke kako ti neurotransmiteri prenose, da li u mozgu ima dovoljno serotonina ili nema, pa onda imamo depresivnu sliku ili ima više nego što treba dopamina, pa imamo skizofrenu sliku ili ne znam norepinefrina ili tako dalje. To su sve, ali to su sve još uvek testiranja. Mi znamo puno toga, međutim još uvek mora da se individualno prilagođava i mora da bude jako, jako jaka klinička praksa da biste vi znali kome, koliko, čega da date. Jer ako vi hoćete da ubijete čoveka, evo, mogu da prepišem epike, lirike, koliko hoćete i kažem pi to dok se ne rasturiš. A osobe ne znaju, u principu se to u Francuskoj daje samo jako kratko vreme dok se ne retabliraju te nervni sistem i ne daje se dugo kao kod nas. Kao što recimo grupa benzodiazepina koju ovde svi piju, tamo je ona dozvoljena samo 7 dana da se pije i to pod pratnjom lekara i onda prestanemo. Inače se izbacuje teže iz krvi nego heroin. Ovde to piju ljudi godinama. E sad, dobro, mi smo bili u ratovima, u tragedijama i tako dalje. Ali hoću da vam kažem da sve te stari ujak, znači rođeni ujak moje majke je bio profesor biohemije i on nam je uvek to mislim bio je dekanskog fakulteta, on je uvek objašnjavao to kako deluje, zašto deluje, kako je, u čemu je sad ta biohemija mozga, šta se tu menja, kako se menja. I to su stvari koje se stalno testiraju. E sada, sama nauka nije problematična, ona mora da testira, ali se, kažem, testira na glodarima, a ne na ljudima zdravim. I ne lažu se ljudi. Međutim, šta je danas u ovom veku problematično? To su farmakogrupe koje su ozbiljne mafijaške kriminalne grupe. Jedan francuski general koji se zvao Pierre-Marie Galois, kako mi kažemo, koga smo lično poznavali, u vreme ratova na Balkanu, on je bio veliki prijatelj Srba. On je napisao knjigu Krv petrola, loše prevedena, trebalo da bude krv nafte. I u toj knjizi je pisao o svim balkanskim ratovima i rekao je, ako želite da znate kuda će biti novi ratovi, samo pratite puteve energenata, nafte, u tom vreme. E sad, da je on danas živ, on bi rekao drugu rečenicu, pa bi rekao, ako želite da znate buduće ratove, samo pratite puteve farmakomafije. Jer farmakomafija je uništila Ukrajinu pre nego što su Rusi počeli intervenciju, odnosno rat. Svi napadaju Ruse. Ukrajina je bila bukvalno laboratorija za sve njihove droge. Ne samo što su testirali u Ukrajini, ne samo Amerikanci, svi zapadnjaci, kako se to sad kaže, i verovatno taj njihov proklet svet, oni ne samo da su testirali te droge, nego su testirali i ovaj, te surogat majke i ne znam, pobačaje razne i kako dete ovo i gde prodati i gde izneti i kome da rodi i kada rodi. Užas je šta su uradili tamo i razne druge substance aerosolom su testirali u Ukrajini i to je bukvalno bio jedan geto za test. I onaj ko to ne zna, to je obična budala. Ukrajina je bila već žrtva, ta zemlja je bukvalno uništena već tada. E, to što rade, a naravno rade uvek u siromašnim zemljama, i ona je bila izabrana, jer ona je tromeđa između, mislim, ne tromeđa, nego granica između, jeste, dva nekadašnja bloka, da, to svi znamo. Ali, znači, oni i dalje testiraju. Farmakomafija je najgora kriminalna mafija ovoga veka i ja se zato radujem činjenici, jer to je sad već činjenica, da je optužba protiv ove von Leyen počela za sve što je radila kriminalno, dogovarajući se, kupujući neke milijarde substancija, da rečem tu reč, i proneverila ogromne pare da bi na populacijama prodavali, testirali. Sad ću samo reći šta je ona uradila. Ona je za celu francusku populaciju, ne govorimo o nama, mi smo jadnici, za celu francusku populaciju je predvidela 10 doza nečega. Neću reći čega, nije bitno, svi znaju. 10 doza.
Znači, to je tolika korupcija. A zašto? Znači, ubijali bi ljude samo zato što je njima to finansijski odgovaralo. To su užasni kriminalci. I to su te psihopate malo više inteligencije o kojima ja pričam. Za mene između prodaje, ubistva deteta i neko ko to radi celoj naciji skoro nema razlike. To je apropo tih testiranja. Oni to rade i to treba po svaku cenu sprečiti, a mi to znamo šta rade. I onaj deo programa Artičoke je upravo to radio u američkom Mind Control programu. Oni su upravo biohemijske stvari testirali. Evo, to se nastavlja i nikako da prestanu, čak sad imaju nanotehnologije, pa onda spajaju biotehnologije sa veštačkom inteligencijom, pa daljinski na vas deluju. Evo, ja sad o tome treba 19. da držim predavanje na Meksičkom univerzitetu, na španskom jeziku koji obnavljam, koji isto govorim, ali moram da ga malo privedem iz malog mozga, direktno o tome kako na ljudski mozak daljinski može danas da se deluje. To su monstruozne stvari, ali treba znati. Znati, istina oslobađa. Moramo znati, ne treba da se sakrivamo, da kažemo samo to neki stručnjak može da... Ili da, evo, svemu o čemu smo pričali pre par godina, evo, polako se i dešava, malo po malo, i ide ka svemu tome. Ide ka svemu tome, ali istovremeno se nekako ljudi, oni jesu depresivni, jesu sluđeni, ali ja imam utisak istovremeno da što sve više ljudi je shvatilo šta je rađeno. I oto to nepoverenje. Kažu, naši ljudi su paranoidi, ne veruju nikome, pa to je dobro. Da. Dobro je ako su paranoji. Ostaće živi. I ja sam rekla, mi ne znamo ni šta su ovi potpisali da će da rade sa Švabom, programom Karla Švaba. Znači, ako vas neko narode, dragi ljudi, građani, drugovi, braći i sestre, gospodo, dame, ako vas neko pozove na neke testove koje vam nisu potrebni ili ne tražite vi ili niste bolesni, odbite to. Odbite, jer je moguće, pošto su izgubili Ukrajinu, da će premestiti kod nas neka testiranja. Treba prosto razviti tu duhovnost i ne dozvoliti da budete objekt tim kriminalcima. A nauka mora neke stvari da testira, ali to se zna kako se radi. Ma, razviti logiku. Mila, hvala vam. Hvala vama na pozivu i evo, ko želi da slučajno, da. Ako ima još dosta ljudi, mi traži, ako imam, crna možete... Crna psihijatrija i crne dijagnoze. Nabaviti preko adrese... anmila2512, pa onda onaj manki, yahoo.fr, nije kom nego fr. Tu ekipa knjige protiv sistema odgovara. To su dobri ljudi koji su u Parizu počeli, evo sad su počeli da se bave knjigama protiv sistema. Nećemo reći kog sistema, ali protiv svih sistema koji uništavaju ljudsku dušu i ljudsko srce. Da. Hvala vam, vidimo se uskoro. Bilo je ovo svetlo. Prijatno. Thank you.